Izvolite. Danas ste davali krv zajedno sa patrijarhom, pa zbog čega ste odlučili to danas? Da vam kažem, bilo je posebno zadovoljstvo, zaista, što sam imao čast da dam krv u isto vreme kada i patrijarh. I prosto nema razlog. Mislim da kada, Bogu hvala, dovoljno smo zdravi da možemo da delom damo primer. A ipak nije sve jedno kada daješ primer rečima i delima i ja bih iskoristio priliku da pozovem sve koji su zdravi da upravo delima daju primer svojoj deci i svojim prijateljima, jer dati krv je zaista nešto posebno, zaista iz prostog razloga što konkretnom stvari i konkretnim primerom pomažeš drugom. Kao ortoped Instituta Banjica vrlo sam često u prilici da u praksi vidim koliko nam nedostaje krvi, koliko puta moramo da odložimo intervencije zbog toga. Prema tome, nemojte da dođemo u tu situaciju ako nam zdravlje dozvoljava da damo krv, pomognemo nekom i još bitnije damo primer mlađima. Koliko je značajno to što je patrijarh i Srpska pravoslavna crkva pozvana danas da se daje krv? Apsolutno je značajno iz razloga što ne postoji bolji primer nego kada patrijarh pozove, jer narod će se odazvati, a poverenje u patrijarha je toliko veliko da svi drugi mi koji se trudimo, naravno da dajemo doprinos, ali takav jedan poziv može biti apsolutno bitniji od svega drugog. I to je samo primer i jedna velika zahvalnost u ime Crvenog krsta patrijarhu što je prepoznao važnost toga da svojim delom pokaže drugima da je bitno davati krv. Kakva je saradnja između Crvenog krsta Beograd i Srpske pravoslavne crkve? Izuzetno. Izuzetno i pokušavamo iz dana u dan da dižemo je na viši nivo. Ovo je samo jedan primer zajedničke akcije, a verujem da ćemo u narednom periodu i kada su druge teme u pitanju nastupiti zajedno i uticati na pozitivne promjene u razmišljanju. Hvala vama.